bugarski čučanj. I ovde atletska vežbica. Još jedna malo da uđemo u kliničku smrt. Ne treba da umremo, ali malo do kliničke. To. Kopenhagen. Bože, glava nazad. Od prve vežbe probaj da bude all out. I dalje. Iz mesta, iz mesta. Tako je. Bravo momci! Mesta. Stay and then jump. Slobo, daj mu struje. Thank you.
Mm-hmm.